Eto, pred 2 tjedna je bilo uzeto je isto iz koca. 7 komada, a sad je sve skupa 20. I tako da je ustale su mi 4 kokice, prek 30 komada je bilo. Lokota su otpilili tu, potali su lokota i nastilno su došli unutra. I ujutro dođe sve otvoreno, kokice nema i to je to. To je to. Vidite, sve je prazno, prazni koci, a sve je bilo puno. Ostale su te 4 kokice i to je sada sve. Bilo je prek 30 komada.